Mátame. Šta reći tom pada? Nosi se zapis Prida i Oles Kraga. Ništa me ne kaza, ono ja mislim Sprida, naprijed iza bubri i naprijed se... Uči. Ne spominji. Da... Onda ti misliš da ga treba na srce nosit? Ja bi za svaki vražni slučaj malo niže na, na pupak. Jer bez pupka se živ čovjek ne rađa. Uči, ne spominji da ne urekneš. Ako ga nađe, o Boga, mi će pred oltar ili pod ledeno. A što ste se vas dvoje tute uskvocali, a? Nemate druga posla? Smijemo se, dide, kako se škilju namagaš. E, škiljo, škiljo, ti ćeš se zar škikašo nosit. Smijete se u sebi, jel' sam ja oglušio, a? Šta to skrivate? A, ništa, dide, šta bi skrivali? Šta to guraš, unida? Oj, kada te kažem, dide... Uši! To? Uši! Uši, veljugrizio uši pa se češe. A, neka, neka. Stvori Bog kumpir kako bi sirotinja imala ništa gult, stvori uši kako bi sirotinja imala ništa gnječit. Ma, Vrtirepko, znaš, did sve vidi, pa ako si se uspalila dušo uspaljena, ladi se. 100 sića vode nase i na svoju pogrdu, jer bo je bolje 100 put pod vodu nego jednom u vodu. Muči se, kažalost. Potrka! Nećeš ti vodu, ako zapis ne pomogne. Potrka!